da sama odnosno ustala za stolom i rekla sam da ta veza neće potrajati. Većina se slaže sa mnom, ne kažem ovde, kažem što vidim po pitanjima gledalaca kako razmišljaju. Ja mislim, moje mišljenje da to neće opstati napolje, ja sam to rekla, to je moje iskreno mišljenje, ja naravno ne želim ništa loše, ali to je moje mišljenje. Iskustvo sa Slobodanom mi je pokazalo, ja tačno znam na pamet šta će da se desi, tačno znam na pamet scenarije šta će da se desi. Sad poučena iskustvom znam, nažalost, mislim da sam znala kamo sreće tada, verovatno bi još uvek imala muža i ne bi bila ovde i ne bi se ovo dešavalo. Da sam mislila, ali poučena mojim iskustvom i gledam situacije njihove i njegovo ponašanje i postupke, Luna je mlada, moj brak i